je jako, je prvo njega nisam mogla da provali, sad se provali, on totalno budala neka. Ja sam rekao neka se srećem, kad si ti srećen, ja sam srećen. Kad si mi ti srećen? Oh, vi blit. Nemoj tako, dačko, ima devojku, nije se srao tri put s njom. Doj. Bukvalno, ovo oni na žurci uče nisu ni jednom prišli jednom drugom. Koliko to vezi već? 20 dana, ovdje mi je kad će mesečnica. Ne kupim nešto. Na neki poslovno, da, možem. Kako si polako, je reza. Kako će ja tebe da zezam? Gdje stoje dvoje, vi spete ozmijem. Ja se nadam da hoćete. Šta je to ljudima, vrati, pa... Ne, ići ću ovako za njim. Samo šta radiš? Jel si gledao, jel si trepnuo, jel si udahnuo vazduh? Kunete se kao da imaju zadatak. Ono ne može onako da budeš u vezi. Šta? Pošto kako, Jovana, nisu se sreli, brate. No, je ovo realno, brate. On je ono. Ma kako je ovo? Ja sam mislila da stvarno nešto se isprimao. Kako je, bro, nje nije video 5 dana. A znam se vidimo za čovekom 24 sata? Mislim da bi već za 2 dana šizno. Već uvezimo moja i Boža, nego vas dvoje. Mišljenje o Sofiji u njih. Pa ja sam rekla mišljenje. Jel to ono što je, ja mislim, zbog toga ja mislim imam negativno mišljenje o njoj. Neko da li ja se tripujem, a meni ništa nije uradio. Nije ni meni ništa uradio, ali... Ali ja imam neko mišljenje što kad je pogledam, nešto mi je užasno. Distanciraj se i budi nivo. I kad ti priđe, reci dečko, vidi. Kad ti priđe, ti reci dečko, vidi. Ajde prvo reši u svojoj glavi šta želiš. Ja nisam iloko, ja te nisam ove devojke, ono reci da nisi. Pa i nek smatraju to i kao poniženje, zabole te dupe. Paš mi drago što je uzgledan i prijateljski odnos. Pa Igo, znaš kada sam se njemu poverila, zato možeš slobodno da kažeš. Ono kad sam ti rekao da više s njim nikad ne bi bila i da mogu. Kako nevjerljivo lažeš, to je strašno. To je stravično. Utvrdi, Marko. Stravično. Rekla mi da neću biti to više. I lepo reci, ja nisam za igru, ja nisam za jedna u nizu. Ja neću nazvati taj kokošinjac, ja neću nazvati taj kokošinjac, ali deo te priče ne želim da budem, jer osjećam, znam da ne pripadam tome. Ja sam vidjela, ne znam, ste vidjeli da sam već danas... Tako nemoj da budeš budala, ne znam šta čovek radi, nije mi jasno, jako bezobrazno. Ja sam šokirana. Kako ja mogu da budem ljubomorna na ženu koja... Pa daj, ne možeš... Za mene je žena, ona je od moje mame mlađa 4 godine. Ma naravno, ženo, šta ti je? Ja ne mogu da budem ljubomorna na nju, pritom devojka imala 2 braka od 12 i 5 godina. Jedan brak 12 godina, drugi 5 godina. Da ja budem ljubomorna na nju, pritom ja vidim kako ona mene gleda više. Ona izgleda ljubomorno nego ja. Pa da, ona je... Ona uzme ovako za stolom i ovako mene gleda. Ja ga mnogo volim, a već potrebi počinje da mi se gadi. On jeste lep dečko, ali ako misli da je nezamenljiv i da je šmeker, nije, jer to šmekeri ne rade. Da, i da mogu da ne budu. Ajde, spuštaj ću ja glavku, pa vi ne menjate na 4-5 puta. Majke mi, evo, slušaj me, evo, kunem se. I da mogu da te poljubim i da budem s tobom sad u vezi, ne bih bila, kunem ti se. Ali kunem ti se, bez obzira sad što se smeškam. Kunem ti se nekako posto, ono pomogu. 100%. 200% bi. 1000000%. A sa ozirom da da me poštuješ, da se poštujemo. Uvek, ne. Ja sam ti ovo rekla, nisam pomošao namerom, ovo ti je isto. Ne znam. Znači, nemoj da te pravi niko budalo. Vidim ja to znači. Zauzvi sad od i***a, pa nek se vrati. Ja, no. Neke izvoli. Drkici. Uzmiš. Možda si kaže, ovo da budi drske bez obzdane, to je njihov nivo u komunikaciji. Ako ti nedostaje drkica, a očigledno ti nedostaje, onda si na pravoj adresi. Ali meni više nemoj da prilaziš. Ja ne igram. Ne igraš. Evo,
Nemoj, nemoj da praviš nešto što nije. Ne, nemoj da, ne, ne, nemoj da praviš toliko se nešto, samo se ne razumiješ, toliko se nešto sprdam ili nešto, ne znači da imam da je ovdje to. Ne, ne, ja se to sprdam. Samo sekundica. Malo pre me pita, ja prolazim i on, što me guraš da prođeš, a ne da me zagrliš u ruku, molim? Nisam te ni vidio. I stalno preko stola, šokiran. Ja se s tobom ne sprdam, a to se sprdam s nekim drugim personama, to je nešto potpuno drugo, s tobom ne sprdam, to mi, tu moraš da postaviš, znači razliku da napraviš. A to tako ne izgleda uopšte. Ali ti, evo, pa, pazi, tako ne izgleda, ali ja tebi kažem. I ne treba da biti, ga, dobro, ne, i ne treba da budeš. Dobro, gledaš to sa strane. Ja sam tebi rekla, nemoj me u te... Ja, ali ja tebe ne uvažim. Ne znaš što je nešto mnogo lepa i dobra i bolje. Ne, ne, ali ja tebe ne uvažim. Zbog moje psihe sam ti rekao. Okej, ali ja kažem, ja tebe ne uvažim. On se ni sjedom nije tako lepo ljubio kao s tobom. Ne. A šta znači sad ovo vraćanje? Ne znam. Šta znači to? Ja sam šoker, ali meni je užasno. A ona svo cveta, pa srećna, pa opet s njim, pa opet, a kune se da neće, a zgadio joj se, a... On se samo smeška onako, znači, on je sve pravio to. To nije ljubomora, nego to ono ljudsko nepoštovanje. Ne muško-žensko, nego prvo ljudsko poštovanje. Znam, ali ja se ne igram s otom, ne sprnam se. Ja sam prva, a što, zašto? Što do tebi treba? Šta? Što smiješ? Pa nije smiješko, ne. Oni tebi je smiješko. To se tako ne radi, pa to se tako ne radi. A sinoć, šta je sinoć? Radni leđu s tobom, malo. Ja pašću, ako mi, ne mi kosa da mi dodirne. Ja sam Marku rekla, to što ona kaže ljudski, sad sam mu rekla, ja sam tebe pre bilo kakve priče zamolila za ljudsko poštovanje, ne muško-ženski odnos, prvo ljudsko poštovanje. Da. Jer sam ti rekla sam imala 12 godina braka, iza toga ušla u vezu reality gdje sam se opetla i ti to radiš. A šta je priča o sada tebi? Čovjek u tereću. Bravo, predove je! Pazi, čovjek koji hoće da igra reality ti priča da informisam, kako ti to nisi povalio? Da, ja da, ne pokazuju reakciju, diskuliraju. Ako meni treba ljudi koji ovdje imaju itekako kredibilitet kao što je Zoka, ove, one svime, ono, oće, Uroš koji me poštoje, voli, onako uvijek mu bude krivo kad me tako hoće neko govno da me zgazi. Treba, oni meni u fazonu treba da dođu s 32 godina, kažu, šta je ovo? Ja ne mogu da verujem, kao da niti se razlačimo kao sline ovdje, niti se ponašamo debutantno, niti smaramo jedan drugog, znači to je to su nas energije tog tipa potrebno. Pa smeta ljudima kad se dvoje ljudi s prijatelja, kamoli kad se zagrili nešto više od toga. Ko je čovjek sam te zamolila? To je ono što da. Marko, tako i tako, nemoj sa mnom, nema potrebe. Ne, nema, to nema da posturamo mi za čao. A ovaj? Ako mu je stalo i ovaj, ako je stalo bio iskren i ozbiljan, on će to morati sad da povuče vrtu i da dokaže to vreme. Da. Suprotno. Da. Vidi. Znaš šta će da ispadne? Mislim te Maja i ja. Maja i ja. Trčka za to. Da guraju u cigare, hranu i da nude. Jadno, sve previše jadno. I ovo sve ono... Jel to je ultra moderna pesma, znaš, samo što je... To je pjesma Ludilo mozga. Nema ni jasno. Nije god prste, nemoj da staviš, noći te sa mnom. Kakva pjesma je ta, ne? Znači. Da se boj, evo, ona njemu dobori dok jede. Dobori ga. Samo što ona ustane da cupka oko glave. A ne želiš to. Sipa, kuga, pere, sprem, aman. Aman. Uda se za nekog bogataša, njegov prsten nosi do groba, glumi ljubav, glumi sreću, ja sam ti bio samo proba. Njegov prsten, nemoj da staviš, noći te sa mnom ga pre... Evo me za sekund, može? Ljubite, brat. Zove nas neko, odmah ćemo saznati ko dobra vam noć.